Sa mnom u studiju je potpredsednik vlade Srbije Aleksandar Vulin. Dobro jutro i dobrodošli. Nekako ovi meseci letnji, mada nisu samo i letnji za nama, su ispunjeni datumima kojih se dugo nismo sećali. To je, u jedno vreme su bili zaboravljeni, zabranjeno je bilo da ih se sećamo. I onda, ako se vratim, vi ste 2015. koliko se sećam, tad ste bili takođe u vladi Srbije, organizovali da počne ponovo to kultura sećanja na sve te teške datume i teške dane za naš narod, kao kako Republiku Srbiju, tako i Republiku Srpsku. Prvo mi moramo da shvatimo da smo mi jedan narod. Nema Srbija Republika Srpska, nema Srbije u dijaspori, postoji samo srpski svet. I gde god Srbi da žive, postoji srpski svet. I srpski svet je način da se okupimo, da se objedinimo i da ne zaboravimo ko smo, da ne zaboravimo odakle smo. Možemo mi da postanemo deo neke globalne šeme, da smo svi samo potrošači, samo radnici i to je sve. Ali ko smo onda mi? Koja je naša suština? Zato je srpski svet. 2012. godine, kada smo preuzeli odgovornost za upravljanje Srbijom, mi smo morali da počinjemo iz početka. Ne zato što smo mislili da istorija počinje od nas, ne. Već zato što smo videli da je istorija poništena pre nas. Žuti ološ, kada je došao na vlast, oni su rekli 6. oktobar je nulti datum Srbije. Sve pre je bilo ništa, laž, glupost, sve trebalo uništiti, sve treba početi iz početka. Oni su imali onako jednu sumanutu viziju da treba poništiti sve staro. Slušali smo mi to nekada, imali ste vi to, ali to je čak i komunistička partija osudila, takozvana leva skretanja, kada su imali ideju da ponište sve što je postojalo, pa ćemo izgraditi novoga čoveka, sve će početi iz početka. Da, vidjeli smo što su izgradili. I naravno vidjeli smo što su izgradili. E, oni su 6. oktobra... Što su sve prodali. Oni su 6. oktobra počeli da grade državu za sebe. Ali čak ni, odnosno prostor za sebe, jer to nije bila država. Znate, u to vreme, sećate se, ministar Svilanović, ministar spoljnih poslova, izađe i kaže ukine šifrovanje. Ukine šifrovanje telegrama sa obrazloženjem, a nema mi šta da krijemo od naših prijatelja. Ti prijatelji, inače, prisluškuju Angelu Merkel. Ali mi nemamo problem sa tim. Vidite, da je Angela Merkel bi imala prijatelje s Sjedinjenim državama kakve je Svilanović imao, onda bi Angela Merkel, ne bi trebali da je prisluškuju, ona bi im javljala šta treba da rade. A mi smo, pazite, mi smo recimo ukinuli naš SID, to se tako zvalo, to je spoljna obaveštajna služba, koja je bila u okviru Ministarstva spoljnih poslova. Mi smo ukinuli jer ne daj Bože da saznamo neku tajnu od naših prijatelja, pa oni će nam reći šta mi treba da znamo. Da je samo to ukinuto. Da je samo to ukinuto. Ukinuto je sve ukinuto temeljno. Reforma vojske, reforma policije, reforma bezbednosti i struktura, reforma. Šifra, znate, Srbin kad čuje reč ekspert, naježi se. Kad čuje reformu, on zna da će neka nesreća da ga nađe. E, to je tako izgledalo. Dakle, mi smo 2012. godine shvatili da moramo da se vratimo korak unazad, da moramo iz početka da počnemo da gradimo, da se vratimo. Suština jednog naroda je sećanje, istorija. Kultura sećanja. Znate, kada su uništili... Ali branili su nam to i generalno, ako sad se okrenemo na taj period te generacije koja je tu u toj deceniji bila, ta deca ne znaju uopšte te datume. Naravno da ne znaju i ne slučajno. I to je sramno. Nije to slučajno. Znate, jedna od prvih mera kada su počeli reformu, slavnu reformu naše vojske, odmah posle 2000, čim su preuzeli vlast, je bila, pazite, između ostalo, ukinuli su upravu za moral. Upravo za moral. Šta je to? Šta je problem? Zašto moral? Sve vojske imaju. I onda kad su onako oficiri bojažljivo pitali Amadeo Watkinse, to je nekakav Englez koji je bio... Pazite, Amadeo Watkins je Englez, špijunčina naravno, koja je vodila reformu vojske pa reformu policije. Pusti to. Znači, on je to, sve on to objedinio. I taj čuveni Amadeo Watkins na pitanje naših oficira zašto ukidete upravo za moral? Jer znate, uvek smo imali upravo za moral. Srpska vojska uvek imala moral kao važan deo sebe, on je odgovorio uprava za moral propagira moralne vrednosti koje smetaju, odnosno koje vređaju vaše okruženje. Pazite, srpska vojska. Znači, ono što je suština srpske vojske, slobodarsko, srpsko, to vređa vaše okruženje. Srpska vojska koja nikad nikog nije napadala, već da se kroz istoriju branila. Ma, srpska vojska je pobednička vojska. Napadala ili se branila, ona je pobednička vojska i ona je branila svoj narod. A narod se brani i napadom i odbranom. I odbranom, dobro, da. I nema tu šta. Znate, mi stalno imamo to kao ono naše čuveno tuđe, nećemo svoje ne damo. Ma, hoćemo sve što je u interesu srpskog naroda.
E, baš to hoćemo. I sve što nam je oduzeto. Učimo sve od velikih sila. Sve što je dobro za Sjedinjene države, sve što je dobro za Evropsku uniju, sve što je dobro, dobro i za nas. Kako god vi mislite da je dobro za vaše građane, evo, to je dobro za naše građane. Dakle, ja bih uzeo kompletno zakonodavstvo Sjedinjenih država i prepisao ga ovde. Kada je u pitanju nevladine organizacije, kada je u pitanju odnos prema ratnim zločinima, kada je u pitanju odnos zaštite prema svojim vojnicima, svojim službama, sve bih prepisao. Sve što je dobro za Ameriku, odlično je za Srbiju. Sve što štiti američkog vojnika, e, tako treba štiti srpski vojnik. Sve što štiti... Da, i stranih agenta, to i zapadno. Sve što štiti agenta CIA, e, tako treba da se štiti agent bezbednosti informativne agencije. Sve što se radi sa nevladinim organizacijama u Americi, to treba da se radi sa nevladinim organizacijama u Srbiji. Ma, precrto bih to sve. I juče je upravo predsednik Srbije Aleksandar Vučić spomenuo, u stvari pričao o nevladinim organizacijama i koliko je stranih para ušlo u prethodnom periodu. Mi bukvalno možemo da uvedemo kao privrednu granu. Samo radi kao posebnu privrednu granu. Mislim da bi u Ministarstvu ekonomije trebalo da postoji grana privlačenje investicije u nevladinom sektoru. I da onda, znači, dolaze tu i kaže, evo vidite, pa možete da srušite državu na ovaj način, ako uložite ovde, ako uložite ekološke proteste, to će vam se vratiti tako što će se desiti to, to i to, tako što ćete uništiti drugi, konkurenciju i tako da. Znači, bukvalno možemo, to je toliko para ušlo u ovu zemlju, pogotovo od 5. oktobra do danas, naravno para koje se nisu baš nešto osetile u životu građana. Nismo videli ni. Ali su oni koji ih vode postali veoma bogati ljudi i veoma uspešni ljudi i to se da pokazati i dokazati. Ali da se vratimo na datume. Dakle, te 2012. godine mi smo morali da počnemo sve iz početka. Mi smo morali da počnemo da radimo zapravo normalne stvari koje su trebale da budu od uvek. Znate, prvi predsednik države i vrhovni komandant posle NATO agresije koji je otkrio spomenik jednom junaku sa Košara, bio Aleksandar Vučić. Pazite, ali to je bilo neke 2016. ili 2017. godine. Nemojte me držati za reč. Ej, znate kada je bila bitka na Košarama? 99. Šta nas je sprečavalo? Izvinite, pa nisu nam Amerikanci rekli, jer stvarno mislim da su Amerikanci rekli Borisu Tadiću nemoj da podigne spomenik vojniku s Košara. Pa nisu. Nikomu to nije rekao. Pa što to nikad niko nije uradio? Ma nisu smeli. Nema cenzure bez autocenzure. Dakle, planski su zaboravljali... Da su oni imali osjećaj za srpstvo nikad. Prvi, dakle, i to pazite, taj spomenik je podignut Tiboru Cerni, Mađaru, koji je poginuo na Košarama. Ono njegovo legendarno ima stvari za koje vredi umreti. Za ovu zemlju vredi umreti. I to je uradio Aleksandar Vučić. Znate, prvi premijer koji je rekao, premijer, dakle, ne neki opozicioni političar, nego premijer koji je rekao NATO agresija, je bio Aleksandar Vučić. Čekajte, od 99. do 2012. godine čekali ste na Vučića da kaže, što ste čekali sve te godine da kažete NATO agresije? Niste smeli to da izgovorite. A nikom niste smeli to da izgovorite. Mi smo morali da vratimo kulturu sećanja zato što, znate šta je tu važno? Ako vojniku oduzmete primer, on prestaje da bude vojnik, on postaje plaćenik. Znate, ne bi srpski vojnik mogao da bude to što jeste da nema uspomene na Živojina Mišića, na primjer. Na primjer jednog, da. Da nema na junake iz Drugog svjetskog rata, one koji su oslobađali Beograd, ne znam, borce na Neretvi, Sutjesci, one koji su se borili protiv nacista na bilo koje strani, bez obzira u kom antifašističkom pokretu su bili. Dakle, e, a vi mu to zabranite. A vi mu onda zabranite da se seća boraca iz 99. godine. Zabranite mu da se seća majora Milana Tepića, narodnog heroja. I sve one plejade Stojadina Mirkovića. Pa čekajte, ali da krenemo od najobičnijih naroda, od deci, sve vi, oni pokušavaju da izbrišu istoriju, sve te heroje. Ja garantujem da danas pola dece ne zna nazive ovih ulica, ko su ti ljudi, ko su ti heroji. Ko seća Stojadina Mirkovića? Stojadin Mirković je vojnik koji je herojski poginuo sa majorom Milanom Tepićem. On nije hteo da ode od njega. Ostao je do kraja. Pa ko je podigao spomenik majoru Tepiću? Šta su čekali? Od 91. Pa mi smo mu podigli spomenik. 2014. 2015. Niko pre toga na Dedinju stoji na ulici majora Milana Tepića. Pa što to niko nije uradio? Pa što se niko nije sećao od tih ljudi? Nisu smeli, nisu želeli. Prvi film na temu Košara, dokumentarno igrani, koji je snimilo Ministarstvo odbrane, ja sad bio ministar odbrane. Ministarstvo odbrane u saradnji sa RTS-om. Slađa Zarić to radi. Šta ste čekali 2016, 17, 18? Šta ste čekali da snimite film o Košarama, o Paštriku? Šta ste čekali da snimite film o Žutoj kući? Prvi film o Žutoj kući je snimilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ja sam bio ministar unutrašnjih poslova, zajedno sa Slađom.
sa RTS-om. Da. Šta ste čekali? Ej, žuta kuća, pa šta vam je tu sporno? Dakle, mi smo morali da se vratimo, sve smo morali da podsjetimo iz početka. Sećam se te premijere filma o košarama. Priđe mi jedan od boraca koji je to gledao i kaže: ministre, hvala za ovo, zato što više neću morati da objašnjavam da nisam bio lud, nego da sam junak. Ponosan sam zbog ovo, bio sa sinom. Na suze ti krenu kad to vidiš i tako ne. E sad, mi smo onda uveli zajedničko obeležavanje sa Republikom Srpskom 4 najznačajnija datuma u zajedničkoj istoriji. Bitka na Mrakovici, oslobođenje Banja Luke u Prvom svetskom ratu. Dakle, vratili smo, samo da se sećamo onoga što je bilo, ništa mi nismo uradili loše. Znate kako su stranci reagovali? To je bilo strašno. Pa to da nas sve posmenjuju. Pa to je agresija, Bosna, sve ste u... Prešli ste granicu. Evo sad, gotovo. To je postalo normalno. Aleksandar Vučić je to izdržao i to je postalo potpuno normalno. To je postao deo nas. Ali im smeta i dalje. Svako naše obeležavanje oni gledaju kao provokaciju. Ali više ne mogu da ospore. Ali zašto mi ne možemo, a oni mogu? Ma to nas ne zanima. Važno je da mi možemo, da mi hoćemo. Šta me briga šta oni rade? I da ne smemo da stanemo. Šta me briga šta oni rade? Pa šta se, jel treba da se izvinjam nekom zato što obeležavamo zajedničke datume sa Republikom Srpskom? Ne. Mi smo... Kod nas je to tako postavljeno, da ne čude naše gledalce, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanje. Inače, mi smo doveli, vratili u naziv, odnosno uveli u naziv i boračka pitanja. Toga nije bilo. Pa smo i to stavili. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanje. Kod nas to ministarstvo brine o tradicijama. Tako je postavljeno i ima posebno odeljenje koje se brine o tradicijama, o važnim datumima obeležavanja. Mi smo prvi obeležili Oluju, obeležili kod Sremske Mitrovice na Rača, onaj prelaz, znate. Dakle, mi smo to prvi uradili. A zašto to nije rađeno svih ovih godina? Zašto? Čega to ne smemo sećamo? A Ustaše, Hrvatska država, izvinjam se, je sve vreme obeležavalo Oluju. Sve vreme. A mi smo tek od 2014. ili 2015. godine počeli da obeležavamo Oluju. A oni su svake godine od 1995. godine. Znači, nije da nije bilo primjera. Nije da nije bilo šta da nas podsjeti na to. Nego nismo hteli, nismo smeli. Stideli se sebe i svoje istorije. E sad, sutra se isto je veliki dan za srpski narod. I sutra je 110 godina, ali tako, od bitke na Ceru. I hoćemo da je pokvarimo. Prve savezničke borbe, ali tako? Prva savezničke pobjede jeste i prva srpska pobjede. Nisu nam se saveznici baš mnogo odužili. To je pobjede, znate, kada smo pobedili u Cerskoj bitci, onda su saveznici od nas insistirali da izvršimo ofanzivu za koju zaista nismo bili spremni. I onda počinje Lengerska ili Sremska bitka kada prelazimo na teritoriju Austro-Ugarske i tamo gadno postradamo. Nekoliko hiljada naših je izginulo forsirajući Savu. Zato što su saveznici insistirali da mi preduzmemo ofanzivu, otprilike da mi završimo rat kad smo već tu. I naravno da nismo mogli dobro prođemo bez imalo njihove pomoći. Dakle, jeste prva velika saveznička pobjeda, ali na prvom mjestu to je prva velika pobjeda srpske vojske, legendarni Stepa Stepanović. I sad ćemo mi to da pokvarimo, naravno. To se podrazumeva. Zato što će ovi... Kako mislite da pokvarimo? Ovi lažni ekolozi, ovi hoće da se pojave. Sad će oni tu da... Oni će da protestuju. Lažni ekolozi, lažne demokrate, sve lažno. Pa to je jednostavno tako. Ali, opet ne razumijem, kako narod, to su sve ljudi koji su bili u toj deceniji između, koji su pokazali već što su mogli, umeli. Pokazali pa nisu. I dokle su državu doveli. Čekajte, pa taj Rio Tinto je došao. Došao kad su oni 2001. je došli, da. Ali evo samo da završimo s Cerskom bitkom. Ej, Cersku bitku ćete da pokvarite. Doćete na Cersku bitku da šta vičete, galamite, psujete predstavnike vlade. Ba nisto predstavnici vlade, to su predstavnici države Srbije koja je pobedila u Prvom svjetskom ratu. Kako nemate elementar? Pa mi smo bili u opoziciji. Bili smo dugo u opoziciji. Dugo. Od... Pa sa prekidima od 90. Evo, ja sam konkretno izašao iz Jugoslovenske levice. Dao sam ostavku 98. godine u martu. Do 2012. sam bio u opoziciji. Aleksandar Vučić i duže. Sa određenim prekidima i duže. Pa čekajte, kako mi nikad nismo napali obeležavanje Cerske bitke? Kako mi nikad nismo došli, evo, kada su obeležavali Cersku bitku ovi žuti, kako se mi nismo pojavili s transparentima i vikali na njih, pištali? Pa to se ne radi, za Boga. Pa to je
Ljudi, pa to je Cerska bitka, pa tamo su... Vi poredite sad ljude koji su palili Skupštinu sa vama. Pa naravno, slažem se da je pogrešno poređenje, ali svejedno vam govorimo o psihologiji. Govorimo o tome da kod nas nikom na pamet nije palo. Nismo mi mislili da činimo neku veliku uslugu zato što to ne radimo. Pa naravno da to nećemo da radimo. Ko bi se setio tako nečega? Znate, naravno smo i mi putovali po svetu i naravno smo mi imali svoje saveznike i prijatelje u inostranstvu, u ideološkom smislu, partije koje su nam bliske. Aj, nađite mi jedan primjer da Aleksandar Vučić, ja, Toma Nikolić u to vreme, da smo išli negde i govorili loše protiv naše vlasti. To mi se ne priča kad pređeš granice ove zemlje. To između sebe će... E, vama čak zameraju količinu patriotizma. Pa naravno, ali mi ćemo da... To za njih nije normalno. Ali mi ćemo da branimo Srbiju gde god smo. Pa branili smo, tog Tadića smo branili. Branili smo tog Tadića, smo branili kad smo odlazili u Rusiju ili kad smo odlazili tamo gde su nas primali u to vreme. Branili smo i to i govorili, to je naše unutrašnje pitanje, znate. To ćemo mi na izborima, narod, pobedit ćemo, vidjet ćete. Ali nismo tražili, pomozite nam. Da se uvode sankcije naša zemlja. Pa vidite, Đila se i ove, oni su ljuti na strance što im ne pomažu dovoljno. Oni kažu, ako nam ne pomogne, e nek nam niste pomogli, mi ćemo pobediti i onda vam nećemo biti zahvalni. To ko dete? On se ljuti što ga ne vole dovoljno, što ga ne pomažu dovoljno. A trebalo bi, jel? Vidite šta sam ja spreman sve da uradim za vas. Dakle, vi sad imate... Meni je bilo interesantno, izvinite što vas prekidam, kad su bili izbori, kad su išli da traže da im pomognu, u Brisel su išli da traže, kako su rekli, ne mogu da pobede predsjednika Vučića i da se ne dozvoli da njegovo ime stoji na listi. Jer ga narod voli. Sami su izneli činjenicu. Eto rešenja. Eto rešenja. Ukinemo Vučića, što manje Vučića, to manje problema. Čekajte, ali kakve su to ideje? Znate, oni u istoj rečenici kažu demokratija, vladavina prava, zabranite mu da se kandiduje. Pa to ne ide zajedno. E sad kad ste spomenuli demokratiju, skačemo ovako s teme na temu, ali zaista je puno. Juče obišla je, pa ne samo Srbiju, nego ceo svet, da je Kina bila ta koja je negde upozorila da su Sjedinjene Američke Države one koje stoje iza protesta u Srbiji. I televizija Prva u jutarnjem programu, naša koleginica Marija, je pozvala goste na tu temu da razgovaraju. Upravo pričam, povezujem sa demokratijom. I nju su osudili, čak žele da podnesu tužbu protiv TV Prve, zato što je žena iznela vest o kojoj je ceo svet generalno pričao, zato što je Kina generalno zemlja koja se ne meša. Retko kad su te vojne odbrambene, da kažem, strategije u pitanju su oni izjašnjavaju. Gde je ta onda demokratija sloboda govora da radimo svoj posao najbolje što možemo? Nema slobode za neprijatelje slobode, tako oni to formulišu. Znači, svi koji su protiv njih, svi koji ne misle kao oni, oni zaslužuju da budu hapšeni, proterivani, da im se zabranjuje da se bave svojim poslom, da stavljaju pod sankcije. Ostalom, čuli ste i onu Skorc, kako god da se zove ona, koja kaže da se trebalo pobiti. 6. oktobra nisu nas poubijali, valjalo je, šteta što nisu, nije ono usamljeno u tom mišljenju. I onda kad je odgovorite na to, kažu, pa gde su udruženja da je zaštite? Čega se zaštiti? Toga što smatraš da me trebalo streljati. I ja nemam pravo da kažem, čak ni da kažem ništa po tom pitanju. I to je vama prihvatljivo. Narodna Republika Kina, kao i Ruska Federacija, to su ozbiljne zemlje. One se ne igraju svojim autoritetom. Kada oni izađu i nešto kažu, to je to. To znači da iza toga stoje. To znači da su spremni da ih sutra neko demantuje, pa da oni odgovore kontrargumentima. Što niko nije odgovorio. Vi ste izašli kao... Kao oni na upozorenje Ruske države kada je bilo da će se desiti, kad su bili protesti, državni udar u Srbiji, krajnje jedan prijateljski čin. Je li moguće da nekom odgovara državni udar u Srbiji? Pa ako znate nešto tako... Znate, sve službe sarađuju. Sve službe sarađuju. Mi sarađujemo, naše službe, i sa CIA-om, i sa FSB-om, i sa MI6, i sa kineskim službama, i sa emiratskim službama, službama u okruženju. Mi svi sarađujemo. Razmenjujemo informacije. Pokušaj državnog udara se smatra terorizmom svuda na svetu. I svaka služba koja bi došla u posjed takvih informacija, a ne bi ih prosledila dalje, bi se smatrala neprijateljskom službom. To morate da nam kažete. Znate, mi kada dobijemo informaciju o tome da se neka ekstremistička grupa priprema da izvrši teroristički udar, negde mi to odmah javimo. Jasno, da. Takođe važi i za nas. Pa kako to da nam ne jave? Kako da nam to ne kažu? Jel treba da se podsjetim da su rekli da će 17. decembra, posle izbora 17. decembra, da će doći do pokušaja prevrata? Pa jesu pokušali da upadnu u gradsku skupštinu? Da. Jesu pokušali?
Jesmo imali nasilje na ulicama? Evo i sad najavljuju krvavu jesen. E sad, izvinite što smo bili spremni. Nemoj se ljutite što vam nismo dali. I što smo branili svoj narod i svoju zemlju. Možda to nije baš demokratski da vas ne pustimo, da nas poubijate i da preuzmete vlast u ovoj zemlji bez izbora, ali eto, šta ćete, takva je demokratija u Srbiji, morate samo na izbori. Navikli su oni na to da se upade u Skupštinu, pa da li narodnu, da li gradsku, da lome, da sve ono što je državno, što je od naroda, da to uzimaju, kradu i ruše. Pa ja slušam te žalopojke dugo već kad govore, eto, da je bilo 6. oktobra, ne bi bilo sad ovih. Znači, oni ne kažu da nismo grešili posle 6. oktobra. Ne kažu da nismo sproveli pljačkašku privatizaciju. Ne kažu da smo bili pametniji, možda bismo još bili vlast. Ne, ne. Oni kažu to je sve u redu. Nego samo da smo poubijali ove koji su nam oponenti, sad ih ne bi bilo. Da ste nas poubijali. Srpski narod je takav narod koji je slobodarski narod. Našao bi neke druge. Jasno, taj 5. oktobar... Pa to je sraman datum generalno naš. Naravno, to je velika sramota naše zemlje. I čak i oni koji su bili tamo sad obrću priču jer su negde došli do saznanja da su bili u krivu, da su bili na krivoj strani izdajnike strani. Znate kako, 5. oktobar je datum koji je, pamtimo ga, po paljenju Skupštine. Da. Što ste zapalili Skupštinu? Koja nije bila gađena za vreme Drugog svjetskog rata. U Skupštini nema ništa. Nije vlast bila u Skupštini. Nosili stolice. Nije policija, nije vojska bila u Skupštini. Što ste radili u Skupštini? Znate šta su radili u Skupštini? U Skupštini su bili, je bio sav birački materijal sa tih izbora bio u Skupštini. I on je zapaljen. Na to ni listići što lete. To su ti listići. Jedini izbori za koje nemamo nikakvu dokumentaciju su ti izbori. Znači, hteli ste da zapalite to, da se ne bi videlo da ste lagali, da ste pobedili u prvom krugu. Ne, niste pobedili u prvom krugu, kao što nije pobedio ni predsjednik Milošević, zato je bio raspisan drugi krug, da bi se to u skladu sa zakonom završilo. A onda ste nesigurni u svoju pobedu, zapalili Skupštinu, uništili kompletan birački materijal i rekli mi smo pobedili. Kao što su sad hteli da unište liste da se vidi lopovluk Dragana Đilasa iz Majdanpeka. Pa naravno. Pa čekajte. Ja skačem ovako s teme na temu, ali prosto toliko toga je sve uvezano generalno. Jeste, nažalost, sve to jeste jedna priča. I sve to, to je jedan produženi državni udar. To traje. Jeste, traje. To već decenijama traje. Svaki izbori na kojima je pobedio predsjednik Vučić su praćeni nekim protestima i nekim demonstracijama. Svaki. On je sam izračunao da najveći deo njegove vlasti je prošao u protestima za ovo ili protiv onoga. Uvek nešto oko nečega. Znate, i uvek je bila neka tema kao koja je to je sad ključna tema, to je sad najvažnije posle toga više. Sad im je litijum. Sad je jadarit. Jadarit, znate, to odmah tako funkcioniše u službe. Do juče je bio jadarit, ali jadarit je srpski. Jadar. Znači, tu je jadarit. Uostalom, oni su uložili dosta svog vremena, novca i energije kada su doveli Rio Tinto da objasne da je jadarit nešto dobro. Litijum, strana reč, nešto ružno, nešto nije dobro. Litijum rimuje se sa Rio Tinto. To je znači nešto stranci nam nešto ružno, odvratno rade. To nije onaj jadarit u kojoj smo vas mi ubeđivali Srbi da je to, da će Loznica procvetati, a Superman izbjegavati Loznicu. I to. Ne, ne, ovo je litijum. To je nešto potpuno, to nema veze nikakve sa nama. I kako to, ali kako, pazite, kako odjedan put svi znaju za litijum, niko ne zna za jadarit? Zato što im je rečeno da tako bude. Zato se to pusti kroz medije koje kontrolišete. Onda kad oni dovoljno puta ponove, onda vam izlaze vaši analitičari, političari, koji svi govore tu priču i onda to postane tema. Da. To se tako pravi, to se tako radi. I to tako službe rade. I mi imamo, naravno, svoje akcije. Pa i mi smo, znamo mi šta, kako se to radi. Nismo mi ni malo ni bez ruku, ni bez pameti. I mi znamo kako to funkcioniš. I onda kad vam Kina jedna izađe i kad vam jedna Rusija izađe i kaže da će se to desiti, a to se gle čuda desi, onda se oni napadaju. I onda smo mi njihovi špijuni otprilike. Da. Vidite, da mi je CIA došla i rekla imaćete pokušaj državnog udara koje će organizovati neko sa istoka. Šta mislite da se ne bih posvetio tome? Da ne bih pokušao da zaštitim svoju zemlju? Apsolutno. Jasno. Da li bih to rekao javno? Naravno da bih rekao javno. Naravno da bih upozorio svoje građane da ne postanu deo bilo kakve agende u koju ne veruju. Vi stvarno mislite da onih 25 ili 27 hiljada ljudi koliko je bilo, što je ogroman broj, nema potrebe da prave stotine hiljada, je to 25 hiljada je ogroman broj ljudi. Yes. Mi znamo šta to znači i poštujemo tih 25 hiljada ljudi. Vi stvarno mislite da tih 25 hiljada ljudi došlo sa idejom da ruši svoju zemlju? Pa nije. Možda oni koji su ih vodili, ali oni nisu. Ja ne verujem da je većina tih ljudi želela da sruši vlast na ulici. Ti ljudi idu na izbore, glasaju za koga glasaju. Znate, opet, evo, gledam to.
uvek na tim protestima. Opozicioni političari su tu, ali eto kao da ne vode. Oni znaju koliko su nepopularni među svojim pristalicama. Da, nikad nisu u prvim redovima. Tu su sa strane. A naravno da učestvuju. Naravno da organizuju. Ali znaju onog sekunda kad se popnu na binu. Kao što je bilo sa protestima protiv takozvanog protesti protiv nasilja. Nisu bili protesti protiv nasilja, bili protesti protiv Vučića. Kad su počeli da se pojavljuju na bini, gotovo. Gotovo. Nema više protesta. Sve upotrebljavaju, uzimaju kako bi skinuli predsjednika Aleksandra Vučića. Sada je to projekat Jadarit. Bili su evo sad i ovi protesti kad su bili sportisti i njih su zloupotrebili. Ali vidite to sa sportistima. Znači, imate jednog Jokića. Čovjek je, evo, koliko treći put MVP. Vrhunski košarkaš. Sutra da prestane se bavi košarkom, ostaje zapisan u istoriji. Postigao je sve što je mogao, sve što je hteo. Više nego što je maštao, siguran sam. O njegove materijalne obezbeđenosti ne treba da pričamo. Šta mi je običaj smrti, treba pričamo o njegovom ugovoru. To za nas nerealno, to za nas ne postoji. Da li postoji nešto što može da potkupi tog Jokića? Da uradi nešto što on ne želi? Znači, nađite mi šta. Šta to može da mu Aleksandar Vučić ponudi da on uradi nešto što on ne želi? Baš me to zanima. Na koji način to? I onda kada Jokić se slika sa svojim predsjednikom, oni ga razapinju da se on prodao, otišao. On je bio sa svojim predsjednikom. Znate, Jokić je radi u Americi. U Americi je čast stati kraj predsjednika Amerike. Glaso o ne glaso, to se niko ne tiče. Da. Ali to je čast. I on zna da je to najveća čast. I znate, svi ljudi koji su uspješni, koji su nešto postigli u svom životu, cene druge ljude koji su uspješni i postigli nešto u svom životu, u svojoj profesiji. E sad, ali uzeli su i Novaka Đokovića isto. Da, on im je dojuče bio ikona, najveća na svijetu, a onda odjedan put likovat zato što je opet stao kraj svog predsjednika. Što je digao tri prsta? A kraj koga da stane i šta da digne? Samo mi recite. Poreklo Novaka Đoković doli iz Zvečana. Počasni građanin Zvečana. On je... Šta da pokaže? Treba da pokazuje dva prsta kao Montenegrin. Jel treba da pokazuje dva prsta u oznaku kao Šiptari kad su... Kad su imali demonstracije, to sami stari sećamo, demonstracije 80-ih godina, pa je to bilo kao viktorija, pobjeda. Jel treba da podigne jedan prst? Pa šta treba da radi? Pa koga da... Pa šta da peva osim Veseli se srpski rode? Pa šta drugo da peva? Da peva Lepet je Zagorje Zelena. Ali šta im je problem u pesmi Veseli se srpski rode? Čekaj, šta treba peva? Lepet je Zagorje Zelena, jel? A šta da peva? A šta njega vezuje? Jel on deo srpskog roda? Pa je, pa da li da se... Pa nego šta, nego da se radujemo tome, pa... Ali vi vidite tu neverovatnu mržnju. Đoković je to doživao jednom, on je bio se ministar policije, imali smo jedan lep sastanak koji smo objavili, razapinjali su ga po mrežama. Kao da je nešto uradio. A šta si ti tu uradio? Bio si se ministrom policije svoje zemlje. Šta si ti to loše uradio? Kakve to veze ima u krajnjoj liniji sa politikom? Čekaj, svako navija za Novaka Đokovića glasa za ovoga ili onoga. A valjda nas bar na sportu ujedinjuje. Nije to prvi put. Sećate kada su isto košarkaši osvojili svjetsko prvenstvo, kada su pobedili Amerikanci u finalu. Pa kad su došli zajedno. Kod predsjednika Miloševića. Pa isto tako su ih razapinjali. Sada i počela, u stvari, ta čuvena na Starom dvoru balkon. Razapinjali i pljuvali. Ali nisu imali problem, recimo, kada su u Atini, kada su naši pobedili, mislim, na evropskom prvenstvu, pa sećate se kada su Hrvati sišli sa pobedničkog postolja, iz protesta, niste li da stoje. Interesantno da im to nije smetalo. To je u redu. Taj prezir prema našoj himni, to im nije smetalo. Ili im ne smeta, znate, kada ovi Ukrajinci... Ali opet, mnogo je lepo kad srpska zastava stoji na vrhu, a hrvatska i američka sa strane. Ništa lepše. Ništa. Mislim da je najlepša slika za celu ovu deceniju, naravno, najmanju ruku. Naravno, zastaćemo na trenutak, jer na vezi imamo moju koleginicu Sajmu. Samo da vidimo odakle se ona javlja i donosi nam jednu vest. Sajma, dobro jutro. Dobro jutro još jednom iz Novog Pazara. Nažalost, ne javljam se sa dobrim vestima. Senad Ramović Becan ubijen je u okršaju sa policijom na teritoriji Novog Pazara. Sad pojavile su se dve informacije da je on na divljem administrativnom prelazu sa Kosovom uhapšen i da se opirao policija. Druga je da je bio u porodičnoj kući. Još uvek ne znamo šta je tačna ta informacija. Ono što saznajemo jeste da je on ubijen prilikom hapšenja jer je pucao na policiju koja je htela u tom trenutku da ga uhapsi.
On je trebao da bude priveden nakon poslednjeg terorističkog napada u Beogradu, kada je Miloš Žujović, koji je uzeo ime Salahudin, zapravo pucao na izraelsku ambasadu i ranio policajca. On je tada, ispostavilo se da je izdavao stan Milošu Žujeviću dok je živao u Novom Pazaru i zbog toga je trebao da bude saslušan, međutim on je od tog dana bio u bekstvu. Policija ga je locirala i on je, nažalost, nije hteo da se preda policiji i policija ga je ubila, to je likvidirala. Da podsetim samo da je Ramović bio i vođa Ninajske grupe, ako se sećate, kada je policija našla arsenal oružja u naselju Trnava 2007. godine, kada je u onom oružanom sukobu koji je tad se desio sa policijom, Ramović i uhapšen, ranjen je nekoliko puta i tada se je predao policiji. Oni su tada uhapšeni i tada im se stavljalo na teret da su hteli da ubiju bivšeg muftiju Muamera Zukorlića, koji je tada bio muftija u tom trenutku, te da su i planirali terorističke napade kako u Beogradu, tako i u Novom Pazaru. Sinoć je naselje Hotkovo, to je selo, s obzirom da se u pitanju selo koje se trenutno nalazi iza mene, ja sam ovde na mestu da vam pokažem selo u kojem se sve to desilo, je bilo opsadno stanje. Znači, policija je obezbeđivala sve prilaze njegovoj kući, a selo Hotkovo je bilo blokirano bukvalno i samo je ekipi hitne pomoći bilo dozvoljeno da uđe u selo. U Novom Pazaru trenutno građani su u neverici šta se desilo, s obzirom da je veliki broj pripadnika policijske uprave bio na ulicama Novog Pazara, sirene su bile, niko nije znao šta se dešava i svi su u šoku. Toliko za ovo javljanje iz Novog Pazara. Da li imate još neka pitanja? Hvala ti, Sajma. Hvala ti na ovoj informaciji. Evo, upravo ćemo i o tome da prokomentarišemo. Kako da vas pitam sad za ovo, prosto, a da nekako bude, znači napad na izraelsku ambasadu ovde, da tako kažem, napad na izraelsku ambasadu, opet je bio nekde napad. A žandar bi naš povređen. Da, ali opet je bio napad na državu našu. Pa naravno, kada napadnete bilo koje strano diplomatsko predstavništvo koje je ovde i po Bečkoj konvenciji, po svim našem pozitivnom zakonodavstvu, mi ih štitimo. I odgovorni smo za njihovu bezbednost. I naravno da je to automatski napad na našu državu. To ozbiljno shvatamo. Ali evo ovo konkretno. Dakle, u pitanju je dokazani terorista koji je već hapšen, koji se već pružao otpor policiji. Ne radujem se ničijem smrti, naravno, ali ne mogu da kažem da je ovo mnogo loša vest. Ali se mnogo radujem zbog toga što su mnoge druge smrti, nevini životi nisu prekinuti zahvaljujući tome što je naša policija radila svoj posao. Odmah da vam kažem... Ne znam kako da najavim ovu vest. Pa ne... Ovo je dokaz da naša država radi. Znači, odmah da vam kažem, nije samo policija, Bezbednostna informativna agencija radila na ovom slučaju i zajedno u sadejstvo sa policijom je ovaj slučaj završen i urađen u skladu sa zakonom onako kako treba. Ja hoću da čestitam pripadnicima Bezbednostne informativne agencije koji su mnogo uradili na ovome, posebno jednoj upravi koja se bavila upravo ovim, ali naravno i pripadnicima regionalnog centra koji su radili u Novom Pazaru. Naravno, želim da čestitam policiji. Posebno želim da čestitam pripadnicima specijalne antiterorističke jedinice koje su izvršili u skladu sa zakonom hapšenje, odnosno neutralizaciju ovog čoveka i nisu dozvolili da nijedan policajac bude povređen. A zato što ovaj više neće moći da se bavi terorizmom, mnogi životi će takođe biti sačuvani. I siguran sam da je ovo odlična vest i za muslimane, za bošnjake u Novom Pazaru i za svako ko iskreno drži do islama kao religije mira, koji ne želi, naravno, da mu nekakvi teroristi kvare red, mir, sistem vrednosti koji islam propagira. Ne uči islam da ubijaš, nego islam uči da veruješ u Boga jednoga i učite da je mir najvažnija vrednost i poštovanje i ljubav prema ljudima sa kojima živiš. Dakle, bila bi loša vest da je neko od policajaca ili neko od civila povređen, a ne da je Bože stradao. Kao ministar unutrašnjih poslova imao sam tu strašno tešku dužnost da idem na sahrane policajaca i da izjavljam saučešće njihovim porodicama. Ne želim to ni jednom ministru, ne želim to nikome i zato ako moram da biram između toga da bude neutralisan nekakav terorista
i da moj policajac bude povređen, uvek ću izabrati neutralizaciju teroriste. Čestitam Saju još jednom zato što su pokazali prvo da su vrhunski profesionalci, kao i pripadnici Bezbednosti informativne agencije, da su vrhunski profesionalci kojima ništa ne promiče i najvažnije, sačuvali su bezbednost naše zemlje, naših ljudi i naravno pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Da, i negde zaista vratili veru građanima da su sigurni. Pa, znate, kao kada su, sećate se, imali smo onog šiptarskog teroristu koji je ubio policajca. Šta sad? Treba da budem tužan što je ubijen? Ne, nisam ni malo tužan. Zato što bi dobio najviše, što bi dobio doživotnu robiju. Ma ne zaslužuje da se obraduje ni jednom danu u svom životu. Ne zaslužuje da bude, znate, čovjek je čudna životinja. Lepo se osjeti kad se naspava, pa doručku je dobro, eto. Ma ne zaslužuje da ima taj osjećaj jednostavno. Ubio policajca koji mu ništa nikada nije skrivio u životu. Posle videli ste kada su mu u Drenici dan žalosti zbog njegove smrti. Dan žalosti. Da. Sad ja treba otkazan da koncert, dan žalosti. I sad ja treba da budem tužan zato što je naša policija radila svoj posao. Drago mi je što naša policija radila svoj posao. Novi Pazar je bezbednije mesto i za Srbe i za Bošnjake. Kada ovakvog ološa nema, odlično što ga nema. Sigurniji smo, mirniji i bezbedniji. Možemo mirno da živimo jedni sa drugima. Pre nego što vas pitam i za Nemanju Berića, beogradskog advokata, moram samo da se vratim opet na... Nismo ipak završili jer smo prekinuli sa uključenjem sa sajmom. Oni su najavili na jesen te, kako su rekli, krvavu jesen opozicije. Kako to komentarišete? Pa, trenutno su na odmoru. Pa, da, dok se vrate sa holideja. Kad se vrate sa holideja, onda će da se bave krvavom jesen i onda će, kako su rekli, cilje da uništimo privredu. Turu, kako ste... Koliko... Ne mogu sad da kažem koliko bolestan. Koliko pokvaren, koliko zao moraš da budeš da bi rekao uništit ćemo srpsku privredu. Ko hoćete uništiti srpsku privredu? Da uništite za šta? Konkretno za šta? Da pretvorite pustinju, da ove zemlje da pretvorite pustinju. Kada sam ja postao ministar za rad, zapošljavanje, boračke i socijalno pitanje, imali smo nezaposlenost 27%. Dakle, niste morali da uništavate privredu, privrede nije bilo. 27%, svaki treći u Srbiji je bio nezaposlen. Nezaposlenost među mladima, daleko preko 50%. Svaki drugi mlad čovjek u Srbiji bez posla. A svaki treći zaposleni bez posla. Mislim, radno sposobni, bez posla. Bilo je odnos jedan zaposlen i jedan penzioner. E to je uništena privreda. I sad ćete vi, kada smo nezaposlenost spustili na neki 9%, što je evropski procenat, možda čak i malo ispod. Kada smo podigli plate, kada smo podigli penzije, kada smo značajno podigli zaposlenost među mlade, vi ćete to uništavati. A što ćete uništati? Ajde da čuješ što ćete uništiti. Dajte mi ideju. Baš me zanima kada... Razumem kada pričaju između sebe, pa hrabre jedan drugog, u kako je to dobro, a mi ćemo da uništimo sad. Zanima me, odu sa običnim, onako svetom, nekim ljudima koji su im možda i dragi, znaju se srednje škole, druže se i tako. I on mu kaže, znaš, mi ćemo uništiti srpsku privredu. Jer oni stvarno misle da se neko obraduje kad to kažu. Oni stvarno misle da ih neko poštuje posle toga. Znate ono kao kad izađu na gazelu. Pa onda kažu, nećemo otići sa gazele dok se ne ispune svi naši zahtevi. Crtica, dok se ne ohladi kafa. Samo odu. I onda ti koji su ih doveli, tu onda obično ostave neke nesretnike u nekim šatorima koji ne znaju ni što su došli, ni što su pošli, niti se ko obraća, ni šta. I onda samo skupe te šatori i tako odu. Eto, to bude to. Čekajte, ne možete da imate političku akciju ako nemate nikakvu ideju, ako ne znaš šta biste sa sobom. Znate, mi smo, sećate se kada pre izbora 2012. godine, mi smo imali seriju velikih skupova u Beogradu. Kome smo mi blokirali most? Na pamet nam nije palo, a bilo nas je nekoliko puta više nego njihovi najveći skupovi. Da, ovdje je šačica ljudi blokirala. Nikada nismo, kakvo blokiranje, pa gde mi na sebe da preuzmemo odgovornost za to da ne daje Bože nekom pozli, da neka hitna pomoć ne može da prođe. Jeste vi svesni toga? Ali interesantno, koji su to ljudi u opoziciji? Mene i to, malo pre sam sa Branislavom Ivkovićem pričala, to vratili smo se... Na 90. godine i početak 2000. kakva je tada opozicija bila? I vi ste tad bili u politici tekako i sećate se tada opozicije, sećate se skupštine, kad izađete vi imate potpuno... Nama je protiv bio Šešelj. Da.
Ovo sad ne govori dobro nama, jer to se znači da su ovi mnogo slabi, pa smo mi, ne delujemo ni mi onda mnogo jako. Dobro, ali to su bili profesori, naučnici, imena. Ti si imao jednog Šešelja sa kojim kad se svađaš, ti moraš da se pripremiš za duel sa njim, čitaš, pa ne znaš šta će onda pročita. Mi smo se raspravljali na istorijske teme, pa to je bilo ko će da pogreši datum u nekoj bici, a da se pozvao na nešto. Ti si imao ozbiljne ljude, što je najvažnije. Ti si imao uverene ljude. Pa taj Šešelj je dokazao svojim Hagom. U Hagu, da. Znači, bez obzira na naše sukobe, Vojislav Šešelj i ja smo se, malo i oni koji se žešće sukobljavali na ideološkoj osnovi. Jer smo obojica verujući ljudi, mi verujemo u to što govorimo. Da. Mi držimo do naših ideologija. Mi smo se žestoko sukobljavali. Ali niste mogli da se sukobite sa jednim Šešeljem bez poštovanja. Ali to je zato što ste nekada ti političari bili opozicije ili na vlast, imali su jasnu ideologiju. Ovi danas nemaju uopšte, nemaju ni plan, ni program, ništa. Ne, oni imaju ideologiju. Imaju ideologiju. Uništiti Srbiju. Šta nam kažu ovi sa zapada, mi ćemo to da uradimo. Jel da smo sad najbolji? Jel da smo veš omiljeni učenici? Jel da ne moramo vam pišemo pisati, vi ćete nas dovesti na vlast? Znate, kao što je, ja sam siguran i znam to ostalo, kao što je taj Vojislav Šešelj poštovao jednog Miloševića. Kako ga je poštovao? To su postojali odnosi, pošto mogli ste da se ne slažete, da ne volite jedni drugi. Ali ste morali da poštujete, recimo, znanje Dragoljuba Mićunovića. Da. Morali ste to da poštujete. Bez obzira što sam imao apsolutno sve što Dragoljub Mićunović veruje, ja ne verujem. Ali nisam mogao da ne poštujem njegovo znanje. Znate vi ko su osnivači Demokratske stranke? Jedan Kosta Čavoški. Pa kako ja sad, znate, ja mogu da se ne složim sa profesorom Čavoškim, ali ne mogu da mu kažem da je Kokanović. Ne mogu da mu kažem da je Aleksić koji srednju školu s dvojkama završi. Kako ja to da mu kažem? Ne može. Znate, kakvi su ljudi osnovali tu Demokratsku stranku? Kakvi su to intelektualci bili? Znate vi koji su to pisci, umetnici, pesnici? Sad se svedu na Ćutu. Da. Nekad ste Skupštinu slušali upravo što ste rekli. To su bile istorijske lekcije, ste mogli da čujete. Znači, a danas je sramno slušati i videti sve ono što se dešava u Skupštinu. A šta da čujete? Do dva sata pio sam i normalan bio sam. Ali s druge strane je i predsjednica Skupštine Ana Brnabić sasvim jasno ih pušta da pokažu u stvari ko su oni. A šta da radite s njim? Znate, oni su se pretvorili u terapijsku zajednicu. To nije politička terapijska zajednica. Znate, ustane, ja mrzim Aleksandra Vučića. On kaže, bravo. Onda on kaže, a ja još više mrzim Aleksandra. Kaže, ti si još bolji, bravo. On kaže, ali ja ne samo što ga mrzim, nego ja mu mrzim i majku. To je odlično. I onda kaže, izađi, reci to. Nemoj da držiš to u sebi. Jer sve što zadržiš u sebi, to te opterećuje. Kaži to. Gde ćemo to da kažemo? Pa u Skupštini, bravo. Onda dođete u Skupštini i onda oni koriste Skupštinu kao onako jednu terapeutsku govornicu gde mogu sve svoje frustracije nekažnjeno da govore, ne možete ga tužiti. Znate, šta god vam lupi u Skupštini, ne možete ga tužiti ni za šta. Da naši građani to znaju. Nismo mi toliko tolerantni pa da ne reagujemo, nego ne možeš ništa. U Skupštini šta god ti kaže, ma kako slagao, čuti, kaži, razume mi, nije mi teško. Dakle, onda dođu u Skupštinu i onda tu mogu razne svoje fantazije da iznose. Pa kako će da nas tuku, pa kako će da nas vešaju. To ono se vešalo u Skupštinu. Pa šta će da rade Vučiću, pa šta će da rade njegove deci, njegove majici, porodici. Pa onda kakva mu je porodica, pa ko su ti ljudi. Da, to je toliko sramno. Naravno da jeste, ali ako posmatrate kao terapijsku zajednicu što oni jesu, onda imate razumevanja. I gospođa Brnabić se i ponaša kao otprilike kao jedan medijator u terapijskoj zajednici koji kaže, dobro, u redu, nemoj da se stidiš svojih osjećanja. Kaži ih. Evo, reci ih. Iznesi ih. Nemoj te to muči. Kaži koliko mrziš Vučića. Onda on kaže koliko mrzi Vučića. Onda mu oni aplodiraju ostali iz udruženja Mrzim Vučića. Oni kao, ali ja ga još više mrzim. Bravo, Rabin. Dobro, ali gospodine Vulin, šta narod dobija? Pa naravno, mi ne čujemo nikakav njihov predlog. Nemojte, naravno, ovo što govorim nije to... Znam da se šalite, naravno, ali mislim... Ali, nažalost, nije daleko. Ali svakoj vlasti je potrebna opozicija, konstruktivna opozicija. Mi to nemamo. Pa kakva konstruktivna opozicija koja možda glasa protiv deklaracije o svesrpskom jedinstvu? Kako ste naši? Bio sam tad u Skupštini. Dugo nisam bio u Skupštini, a eto imao sam priliku sad da dođem, pošto kao šef bezbednosti informativne agencije nisam mogao da se pojavljam nigde javno. I onda su to iskoristili da pričam kako sam u Rusiji na odvikavanju. Godinu dana sam se krio. Ja ne mogu da govorim. Šef bije, ne može da govori. Tako je, jednostavno ne može. A da sam izlazio, rekli bi, evo ga, vidi ga,
Šef bije, drže, daje intervjue, pojavljuje se po novinama, bitanga jedna umjesto da se bavi itd. itd. Dakle, znate, prijalo mi je što sam došao u Skupštinu da ih vidim. Ja sam političar, ja volim da budem u Skupštini, volim da kažem, da imam priliku za polemiku i da to kažem. Ja sam se trudio da se pripremim za neke argumente, da uđem u raspravu na temu Svesrpski sabor, deklaracija. Ne, nijedan argument nije bio što ne glasati za deklaraciju. Čekajte, u deklaraciji se jasno kaže. Jedinstvo Srba, gde god Srbi, zaštitit ćemo ih. Kako ste glasali? Uspeli ste da glasaju pred toga? Ja stvarno ne znam kako su uspeli glasaju pred toga. To je teško razumeti. Ali to je, znate, nema više, to nema nikakvog ideološkog ili idejnog opravdanja. Niko tamo ne može da vam kaže u šta veruje. Niko ne može da kaže protiv čega je. Dobro, poslije Vučića, to se podrazume. Ali u idejnom smislu, znate, kažite, mi se zalažemo za oporezivanje najbogatijih. Evo, recimo, to je stav. I oko toga bi se baš lepo moglo polemisati, pa da mi kažemo da to treba ili ne, ne treba. Čitava borba. Pa kakve, koga to zanima? Kakvo oporezivanje? Kakva poreska politika? Ili da dođu i kažu, mi se zalažemo za federalno uređenje u Srbiji. Kažeš nešto. Pa onda mi kažem, ne, ne treba, okruzi su bolje. Ma kakve, koga to zanima? Nego se samo izađe sa tim. Mi smo imali, dakle, deklaracija Svesrpskog sabora je istorijska. I doći će vreme kad ćete vidjeti takve stvari uvek zrače, uvek ostavljaju trag u istoriji. To je prvi put da su dva najviša organa srpskog naroda, Skupština Srbije i Skupština Republike Srpske, dakle legitimni, izabrani, izašli sa jasnim stavom, zapisane, učili smo na fakultetu, znate kako kaže, verba volant scripta manent, dakle reči lete, ali zapisano ostaje. Zapisali smo, obavezali smo se na određene postupke i pokazali kako Srbi vide vreme u kome žive, ali i vreme koje će tek doći. Po prvi put se to desilo. Po prvi put u toj deklaraciji vi kažete Srbi svih vera. Znači, ne dozvoljavamo ono što je sjajno pisao profesor Ekmečić u svom Dugom kretanju između klanja i oranja, kad kaže religija je postala vododelnica naroda, nametnuvši nam religijsku podelu kao važniju od nacionalne. Mi smo zbog toga izgubili milione Srba koji su bili muhamedanske veroispovesti, milione Srba koji su bili Srbi katoličke veroispovesti. Vi sad ovo po prvi put, sve uz iskazivanje poštovanja Srpske pravoslavne crkve, izađete i kažete, Andrić je naš, Skender je naš. Konačno da prevaziđemo tu podelu jer mi smo Srbi prvo i pre svega. I umjesto o tome da pričamo, da to podvučemo, mi smo pričali samo o tome kako, ne znam, ovaj ili onaj lažni ekolog koji nije dobio dozvolu za malu hidroelektranu pa se zbog toga strašno naljutio, kako on vidi eksploataciju jadarita u Loznici. Mi smo, nažalost, od te skupštine, od te prilike da pokažemo, evo ako ne možemo da pokažemo političko jedinstvo, da pokažemo idejno jedinstvo. Da kažu, znate, mi smo za srpsko jedinstvo. Vi na vlasti to nećete biti u stanju da uradite. A nećete zato. Ali mi smo za jedinstvo zato što bi trebalo, a vi... Ne. Nego, pustite te gluposti, nego da se vratimo mi na Jadar, a sad ćemo mi reći šta ste vi uradili i kako ste uradili. To je tužno. Mi smo nekada, kada smo dolazili u Skupštinu, to se pripremaš, učiš, bukvalno učiš jer znaš kad ti dođe tamo opozicija i znaš kad ti dođu čvrsti, idejno opredeljeni ljudi. Imaš da se boriš. Ovde znaš da ćeš biti izvređan, nešto na ličnoj odnosi, onda će posle nekog vremena sigurno neko početi da vadi neke papire, da maše kao nekim slikama i kao to jako duhovito, a onda će početi da se zaleću na govornika, pa će se zaleteti do predsjednika Skupštine, pa će nešto mlatiti tamo. Ali sve znate će se to desiti. Da, i tačno to je baš žalosno. I znate tačno u kom minutu. Tačno znate kad je vreme za ručak, ostaće više ministara u Skupštini nego poslanika opozicije u Skupštini. A onda kada se prekine, prenos nema nikoga. Gotovo. To se sve razbeži. A onda kad se ponovo uključi, kad prođe ručak i to sve, onda će doći da kažu gde su ministri, ne poštuju nas i tako. Ali sve znate unapred. Nažalost, ja bih zaista voleo kada bi u opoziciji, kada bi bilo ljudi sa kojima bi se moglo ideološki polemisati, bez obzira na ideološke razlike. Ali, nažalost, vi se raspravljate o tome ko više mrzi Vučića, raspravljate se o tome
ko će pre da se zaleti na govornicu i da udari nekoga. Tužno. Gospodine Vulin, hvala vam na ovom gostovanju. A ja sad imam stvarno čast da najavim jedan kratak dokumentarac od mog kolege Tome Lovrekovića. On se zove Ko kopa protiv kopanja. Obratite pažnju, ja sam sinoć odgledala to. Mnogo toga ćete čuti i pamtite dobro podatke.